ovih golova koje su danas naši momci postigli. Dakle, sve je počelo u 28. minutu, dosuđen je penal, Pinter je morao napolje posle faula nad Đorđevićem, a Sulejmani je postigao prvi pogodak za reprezentaciju Srbije. U 40. minutu odlična akcija, Kačar do Tadića, ovaj je povratna, Tadić, Kačar iz prve i to je 2-0 i to je bio i rezultat prvog poluvremena, već smo tada praktično prestali da brinemo, ali zbilja malo ko je mogao da očekuje da će na kraju biti ovakav rezultat. A da tako bude, pobrinuo se prvo u 52. minutu Pejčinović posle centar šuta iz kornera Sulejmanija. Tada je bilo 3-0. A onda prodor Sulejmanija, Kiš igra rukom, još jedan 11-terac za Srbiju. To je minut 56. Sulejmani po običaju precizan. Četiri-nula smo tada vodili. A onda serija Gojka Kačara. Prvo u 64. minutu za vodstvo od 5-0. I onda u finišu utakmice nešto što se zbilja retko viđa. Tri pogotka za 2 minuta. Sva tri Gojko Kačar. Ovo je 7. za našu reprezentaciju. A onda je usledio i 8. koji ćete uskoro vidjeti, pa je naravno Richard Liswell odmah odsvirao kraj. Jer, boga mi, da se igralo još jedno 5 minuta, možda bi...